Pa, čokolada, pa, čokolada, sladako, marmelada, to palko, čokolada. I pa svima ljudi, Gagi ovdje, dobrodošli u novu epizodu, tačnije drugu epizodu Survivala. Tražili ste, dobili ste. Igramo vanilu na kojoj možete igrati i vi. Da, dobro ste čuli. Ovdje smo napravili jednu epizodu i ja sam zaboravio, brate, na ovo. What the fuck je ono tamo? Okej, tamo neki čest ima. Ja bi ovako mogao, nemoj zombi da me diraš. IP imate u deskripciji, server je premium, tako da ima 40 slotova i sad nema nikoga. Znači, server je vanila, ovdje je neko već počeo graditi, ali ja mogu ovo otvoriti. Znači, ne mogu, bok, te vidi ovo. Znači, čovjek nije ovdje ostavio. Evo, sve pokraden, voli mene ovo. Mali šta u šporetima. Vamo je veštini krepo, tako da ćemo mu uzeti stvarčice. Prijatelju moj. Nisi trebao krepavat. Jaj, sunce ti poljubim. Imam krevet. Bogam, imam i pikeks. Daj ovaj gold. To golda nek si mi dao. Ček. Op, op. Aha, vidi me. Opremljen. Opremljen sam sine ko tamo si. Inače, ljudi, IP vam je u deskripciji. Ovo je vanila. Da mi je danas pronaći dijamante, tačno bi se rodio. Mislim, full sam iron, mada bi mogu otići gore. Na površinu od ovoga sam stvari našao, tak da... Ja se nadam da će se moći zverati do gore. Ali mi nešto vodi... What the fuck, kako sam se prepuo. A mi nešto govori da bi moglo biti dijamanata, ljudi vamo. A ja nisam išao. Znači, joj, znači, sad kad bi našao dijamante vode, a da sam otišao, pa tačno bi se balan ubio. I jao, koliki lava pul. I jao, sine. Ovdje ima golda, ovdje ima neki triper. Nema sine, znači, bože. Da vidimo jel ima dole šta, daj neki dijamant, aj molim te. Nemoj biti samo, nemoj biti cicijaš, znači daj dijamanata. Kako ću ja sad ovdje, ako ćemo prijeći. Znači kad nisam napravio vodu. A pametan čovjek, šta ti je, IP vam je ljudi dole u deskripciji. Znači roka ćemo, u utorak izlazi nova epizoda, tako da... Kako vam se bude dalo, dođite, skupite par resursa da možemo čisto krenuti praviti neke gluposti. Mislim, kuće, bazu, idemo sad gore. Idemo naći neko mjesto. Idemo se nastaniti i sve to što bude. Znači... Ne seri. I jao. I jao. A daj dijamante, evo, molim te. Evo, daj mi dijamante, znači... Daj šta hoćeš, samo mi daj dijamante. Ajmo, ajmo, neke dijamante, ljudi. A taman sam bio pošao gore, znači da... Da napravim, znači, napravim kaj kuću. Kuću proda zbog provoda. Žene su mu muda. 100 brakova i razvoda. Tajni mu ti voda. Ne znam ja ovo koristio, ja ovo nikad nisam koristio. Šta ti hoćeš? Šta ti hoćeš, znači, mali pauče? Dobre, dobre, sve je dobro, dok se dobro završi. Ja se nadam da ode, ja se nadam da ode negdje imaju dijamanti. Molim te, daj mi dijamant, neki... Nema, izgleda da nema. Ništa, ljudi, idemo mi gore. Inače... Ne znam, ne znam šta da radim, da li da nastavim sa streamovima ili da rokam klipove, mada će biti klipova sad par dana. Čisto ne znam jer mi se snima, nekako nisu mi više streamovi, ne znam, nekako me malo smorilo. Vjerovatno zato što sam više od 4 mjeseca daily kanal.
Tako da ono, smori ljudi, smori, ali dobro je, vratit ćemo se mi streamanju aktivnom, ako ne bude streamova, bit će klipova, ljudi, ništa ne skirajte, content, znači, nastavlja se. Ne mora on stati, brate, mili, e, da je meni sad izrobiti gore da mi je naći bazu, brate, to ja, znači, rodio bi se, kaj je Bože, kaj je glavni sam ovde. Inače, trebamo snimiti epizodu za različito. Ali to trebam rampu ufatit, rampa je danas koliko znam s Tinom, tako da čim rampu ufatim, ljudi, snimamo za različito tamo, ne da gore klipovi, brate, nego, znači, Bože. Joj, šta sam vam još mislio reći, brate, mili, nemam pojma, zaboravio sam, zapravo to me na Instagramu, @gagi, brate, u, znači, subscribeujte se na 25k, ide 12 sati stream, koji god dan bio, znači, ako pređemo, tipa, sad smo na 2556, ne znam koliko ćemo imati, možda ću i danas streamati, vidit ćemo, op, ok, izašli smo neđe, daj vamo, ti dođi, krova moja, joj, ti dođi vamo, dođi ovdje, dođi kaj, ne mogu to baciti, i bacit ću granit, ja rank upo sam se, ne seri, sad sam glavni ovdje, neću krmadino, mada bi ja mogu, a neću blizu, znači, neću da budem blizu ovog ekstrema, naselit ću se na njega, ne mogu, znači, na krok reku sam živio u Extreme Hillsu, na ovome, na onome, ne mogu. Ne mogu, ljudi, stvarno, ne mogu, boga mi, ne mogu živjeti na Extreme Hillsu, hoću da nađem, wow, bog, tali dobro izgleda. Neću, rekao sam neću i neću, dođi krava, dođi krava, ti gagi pokaje, kak se dere jarac, mislim, ti nisi jarac, ti si krava, ali dobro. Eno tamo još jedan, ne seri, ne seri, našao sam ovu, ček, da ja pobijem ove krave, i da idem uzeti korde, brat, vidi ovdje je neko bio, ali niko nije uzeo ovu koštu, neko ima bazu tu, nemoj me srat, stani da vidimo, vidite, neko tu bazu ima, vidi ovo, bratek smoj pravi tu kuću, gledaj, vrata našto, kuću, klepa. Znači, glavni je zašto ubit kravu, ima tu malo i ovoga. Da li ja mogu posudit malo ove bambusa? Bar jedan da uzmem. Mogu, tu, bratane. Evo, bacit ću ovo, ne znam, i ovaj taj redstone bi ostavio, ali... Ne znam, ljudi, gdje da idem, tu ima neko. Vam mi se ne ide. Tamo mi je Extreme Hills, to neću. Ajde da vidim vamo u ovom pravcu, da vidimo da li bi mogla biti neka nastamba. Da vidimo gdje bi se mi mogli smjestiti, da zapamtimo korde, da možemo spremati sve, znači da bude šurilica. Inače, iduća epizoda ovog survivala izlazi u utorak, tako da... A brate, aj ne veze, znači ljudi, evo odećemo u ovu uvalu, mi se namjestit, znači odećemo setat krevet, napravit ćemo to, to, daj mi dva česta, op i op, znači, sve to da ostavim, sad, znači, sad kreće ludilo. Samo da ja, znači, mač, to, ovo gore, ljeba daj. Brata nimo, gledaj šta je ljeba imao. Sunce ti poljubim. Irona, jel ima irona? Ima 13 irona, imamo šporeta. Mada ćemo uzeti dva šporeta, uzet ćemo ovo. I ovako, ajde da prespavamo, ja se nadam da se može prespavati, inače pije se kafica. Za sve veliki pozdrav. Stavimo pola tu, tako, to tako, da mogu napraviti bar iron stvari, da mogu onaj, ova drva, zapravo mogu bi ja dok mi se peče iron ovo cijepati, da očistim sve prostor. U idući epizod bi mogli početi neku kućicu praviti nešto, vidit ćemo šta ja znam, mislim, ono, treba skupiti materijale, ja što između epizoda.
većinom, samo sam sad, eto, da nađemo to, ako ljudi želite doći blizu mene, živite, mislim, nemojte doći sad u mene ovdje, nego morate doći, ja sam na minus 8100 i minus 4100, tako da, eto, ako vam se da pješaži 10.000 blokova od spavna, dođite slobodno, evo, ja ću ovdje napraviti sebi kućicu, napravit ćemo ovdje neku uvalu, ovdje ćemo kaj preživljavati od čudovišta i zlih monstruma koji žive u specifičnim dijelovima ovozemaljskog sustava. Znači, sviđa mi se ljudi što ne laga vanila, 40 igrača može, premium je, jebi ga, za membere sutra izlazi server vanila, tako da memberi, joinajte se na Discord i tamo ćete mi morat napisat nick jer vas drugačije kontaktirat ne mogu. Dobit ćete pristup da igrate na vanila serveru. Znači, dobit ćete white listu i na mom skyblocku ćete dobiti G-Squad tag, tako da hvala svi koji su memberi na kanalima, vas preko 30. Možda ostavim, počnem ostavljati to na kraju klipova od idućih. Tako da, ovo ćemo malo raskrčiti, da vidim jel mi se ispeko iron, odlično. Odlično, napravimo, znači uzmemo tako, uzmemo ovo, op. Napravit ćemo šekiru, napravit ćemo mač i lopatu. Tako da, da to bude sve u fullu. Znači, bože, gledaj me. Znači, nema, ovdje sam, znači, glavni baja sam što se tiče stvari. Jes da mi treba dijamanata, to ćemo probati naći u streamu kad budem roko streamex. Znači, glavni, znači, bože, znači, ljebe, znači, šta hoćeš. Uglavnom, ljudi, mislim da ću ovdje završiti prvu epizodu. Ovo ću ja još malo raskrčiti. Idem sad ovo izeditovati, izrenderovati da vi imate šta zagledati. Uglavnom, hvala svima koji ste bili tu. Ako ste novi na kanalu, obavezno se pretplatite. Večeras bi mogao biti stream, nisam 100% siguran, ali mislim da će večeras biti stream ako gledate ovaj klip danas. Tačnije, danas u nedjelju. Tako da, ekipa, to bi bilo to što se tiče ovoga klipa. Ja se nadam da ste uživali. Ako jeste, ostavite like. Pretplatite se na... Joj, ko će ovo srušiti? Na kanal. A mi se vidimo u idućoj epizodi. Do tada. Imate jedan veliki, veliki... pozdrav!